Da se reakcija na svim karakteristika. Mi se FS, država je RS, lepi si mi NS, ti mi sam VS. Celo se ne vidi care, lupam šamare, forice su stare, ono se pare i dalje. Ovo bi se Svi bi htjeli isto kao ja, da. Super. Potom ga samo snimi rad. Sad ćemo ovo super subscribe, to mu i na meni rejte naravno. Palit ćemo ovo, sviđa mi se. Svi to vide da sam sila, postali smo jaka firma, kako volim kad muzika svira, samo što ja radim, nemam nikad mira, vidi ko sam se tada, biću mnogo jači od Emirata, GG, spucao sam što će vapa, Ovo je super, to je najbolje od kosmosa. svi kad je novi video, će vidimo, u zadnje vreme jako pijemo, ali iskreno, svi bi htjeli isto kao ja, da, karakterističan, la. Okej, karakteristika, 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 Super je pesma, stvarno mi se sviđa. Baci like, subscribe, ja.